Dobar dan, Natkina kuhinja sa vama. Danas spremamo jednu posnu, osvežavajuću, pomalo nesvakidašnju salatu zbog kombinacija. Od sastojaka nam je potrebno 300 grama cvekle. Prethodno smo je skuvali samo 15 minuta i onda smo narandali. I jedan savet, kuvate isključivo sa ljuskom, naravno pre toga dobro operete, zato što vam uopšte neće bojiti sudove. Zatim 200 grama kiselog krastavca sitno rendano. Ovde imamo 2 crna luka sa malo ulja koja ćemo propržiti na šporetu, a pre toga... I tu je crvena paprika, vošac i origano. Da, so i biber, ovde se stavi. Ovde imamo jednu vezu peršuna, treba će nam još dodatno soli i bibera, maslinovog ulja i oko 100 grama posnog majoneza. Moram da napomenem što se tiče cvekle. To je jedno korensko bilje koje je nažalost malo zapostavljeno i nije baš retkost da se vidi na našim stolovima. Nadam se da će posle ovog videa i generalno biti promenjena priča. Cvekla je izuzetno zdrava. Dobrobiti su ogromne. Naprimer, po statističkim podacima kažu da 20% trudnica u Srbiji ima anemiju, a korišćenje cvekle dosta utiče na smanjenje, zato što je bogata magnezijumom, kalcijumom, kalijumom, vitaminom A i C. Jača rožnjaču, jako dobro poboljšava vid, jača imunitet, utiče na usporavanje procesa starenja. Zbog toga ćemo imati jako lepo, mnogo lepšu boju kože, zdraviju, a isto tako akne ispod očiju, fleke polako nestaju. Jako je bitno unositi bar 3 puta nedeljno, kako kroz salatu, svežu, tako i da se pije sok. Još jedna dobra stvar, da cvekla leči depresivna stanja. Kažu da unos cvekle je ravno kao unos čokolade, utiče na hormon sreće, s tim što su dobrobiti cvekle mnogo bolje nego od čokolade i naravno zdravije. E sad, sada ćemo da propržimo luk pa nastavljamo dalje. Još bukvalno minut, 2 da još omeša. Dobio je lepu zlatnu boju, evo uživo je mnogo lepše. Ovako sa kamere je isto lepo, ali probajte ovo da napravite pa da vidite uživo boju. Luk gotov, sada ćemo da sjedinimo. Prvo ćemo ubaciti... I miriše iza kamere. Dobro, Dunja. Sada ćemo prvo ubaciti kiseli krastavac. Ovde izbegavamo onaj moment stavljanja limuna, zato što je krastavac kiseo, tako da toga nećemo ovaj put. Stavit ćemo sada luk. Još jedna dobra stvar koju nisam pomenula, cvekla jako dobro utiče na to da sprečava moždani i srčani udar i izuzetno je dobra za regulisanje nivoa šećera u krvi, tako da se sok od cvekle preporučuje dijabetičarima. A jedna od isto dobrih stvari jeste što jako dobro čisti lice od akni i bubuljica. Znači, probajte, uvrstite u svoj redovan jelovnik i vidjet ćete malo soli i vidjet ćete dobrobiti. Naravno, ne može ništa na brzinu, znači potreban je duži unos da bi se rezultati videli, kao i za sve. Biber. Sada maslinovo ulje. Maslinovo ulje otprilike, ajde da kažemo neke 2 do 3 supene kašike. Tako, sada ćemo staviti peršun. I kažem, baš fina salata, izuzetno osvežavajuća. A kada prestanete sa postom, možete da nastavite da je konzumirate i uz neka mrsna jela, ništa ne smeta. Čak naprotiv, ubija masnoću. Oko 100 ml majoneza. Ljudi je više konzumiraju kao u kišeljena cvekla koju kupe u prodavnicama i to je lepo, ali sirova mnogo više utiče na zdravlje. Odnosno sveža, sirova kako god. Sad ovo sve lepo promešamo. I sve lepo sjedinimo i dobijamo pravi užitak. Servirali smo salatu, od gore smo stavili peršun, tako da možete da degustirate.
Nadam se da će vam se dopasti ovaj recept za salatu. Probajte, nećete se pokajati. Obezbedite sebi jednu dobru dozu zdravlja i što bi moja deca rekla, ovo je pink salata, ima zanimljivu boju, tako da možda uspete da privolite svoju decu da i oni pojedu nešto zdravo. Natkina kuhinja, doviđenja!